Vajbud se, vola! Aj, budala, a, više. Budalo, šta si napravio, to smet? Uj, majko mila, Allah možeš hrkat, pa bolje da sam magarca. Bolje da sam magarca. Znaš pa, šta, slušaj ti mene. Slušaj ti mene. Kome udario, jesi ti udario? Nisam te, vola, udario. Nisam te udario, sam se probudio, međed jedan. Šta ja znam, bolan? Uglavnom ljudi. Tako sam nešto ružno sanjao, ne smijem ti... Jedin da nisi možda sanjao neke traktore pošto... Da nisi sanjao neke traktore, buras, pošto se čuo ko neki traktor i to star 50 godina. Izvini, ali morao sam ti to reći. Beži, ne do ti da me udariš, jes čuo? Slušaj, ovo je... Vi šta imam u ruci? Aha, dobro. Aj čime tamo, slušaj me, u idućoj epizodi ti meni moraš da sagradiš kat, jel ti jasno, jer ja više s tobom spavat ne mogu, znači ti hrčeš ko konj, znači ja ne mogu u tebe disat više, bula, znači ti em prdiš, em podriguješ, em... Koliko ćeš para mi dat za to, pa nisam ja džaba došao ovdje, razumiješ? Pa srećemo nešto, ali danas kad se, ček prvo da ja jedem, ja sam gladan, tek sam se probudio, znači spavao sam 10 sati. Ja sam gladan, jel imamo nekakve hrane? Pa imamo, pa sve ti je tamo, razumiješ, evo ovdje, ja sam ovo lijepo rasporedio, čovječe, vidi ovo. Uglavnom ljudi, potrudili smo stvarno, inače ako niste pogledali prošlu epizodu, pogledajte na KC ovom kanalu, ljudi, znači idemo epizoda po epizodu, u mene izlazi od 10 sati, u njega od 12 sati i naravno lajkujte ovu epizodu ako još niste i naravno pretplatite se na kanal da vidite još Minecrafta na našem kanalu jer cijeli tjedan izlazi Minecraft preživljavanje, tako da bit će svega. Ako bude dobro podržan, razumiješ ti, nek smislimo samo nastaviti. Pa nego šta će, pa nego šta će bit. Slušaj. Joj, šta je, moli. Jesu to vani zombi? A, zombi nisu sigurno jer je dan. Zombi sigurno nisu jer je dan. Ja pa inače, nisu, ali šta ja ma, te čujem? Ma ti ću više bolan, pa čujem ja. Ovdje ispod je. Ispod nas. E, ja lopatu izgubio, jo, ti meni lopata. Ja, dobro, pa imam ja neku, aj daš ti ja. Pa, nisi izgubio, nek si je meni dao, budala. Nisi zapravo, ovo je moje, ovo je moje. Oj, koke, ljudi moji, danas moramo da sakupimo, evo jedno jaje. Aj, daj mi, inače pripitomili smo dvije koke, tako da, mislim imali smo malo više, ali ih je kaj. Došla. Ne! Šta je, šta je, tuđeš, alo? Još jednom mi sam udari koku. Imamo dvije koke, ti hoćeš i nije da uništiš. Evo još jedno jaje. Uglavnom ljudi, imamo dvije koke, KC ih je malo više pobio, tako da... Napišite mu dole, znači, KC ne udaraj koke. Uglavnom ljudi, danas moram da pripitomimo... A gdje ona koka koju si... Ma evo je vamo. Čekaj, došla je tu. Ma budale. A tu je, evo je. Pa budale, imaju dvije koke, ali ti mene... Pa ja ne vidim onu tamo, pa nema je. Gdje si je ti uzao? KC. Pa gdje, nema je! Nema koke, pobjega negdje! Jesi ti ostavio? A jo, kiša. A joj. Jesi ti ostavio ovo? Ulazi u kuću i sad ću te opali tako ovim mačem preko leđa. Pa šta je se ja... Pa ulazi, vam, ubio si mi kokoš, ubio si mi kokoš. Nemoj. Ulazi u kuću da ne prođe kiša. Ulazi vamo. Ma čekaj. Tako, ulazi, čekaj, nek prođe kuća. Ja ću malo čekaj dok ne prođe ova kiša. Ja da ispećem ovo meso, pust me. Ajde, pec to meso. Alo, če je meni meso? Stavio da speče. Bilo je kamenje tu, Evo ga kamenje. Jeste bilo, ali gdje je meso? Čekaj da vratim samo ovo kamenje. Jao, neko perje sam imao, to je to. Jao, KC. E, kiša je stala. Kiša je stala skroz, buraz. Je, stala je, dobro je, pusti to, ali ja sam stavio meso, neko peć, nema ga. Da ti je izgorilo, pošto morate izgoriti u ovo novi epizod. Pa buraz, kako bi izgorilo, ja sam pazio na to. Pa ne znam, gledao samo ti ispari, ne znam jesi gledao tu, a moglo ti ispart. Ne, KC, ajde ti sa mnom, shield u drugu ruku. Ispari u tebi mozak. Ma, budalo jedna. Evo, vam. Uzi si mi to mjesto, nije se to ovdje stvara. Budala, nisam ništa uzeo, bolan. Odi vamo, moramo pripitomi živo... Ha? Šta? Nis... Molim... Jel on tebe, dođi vam. Jel on tebe udario? Nemoj bježat. Znači, nisam nikog, šta je bilo? Jel on tebe udario? Je! Jest. Nisam. Slomio mi kičmu. Toliko te iz udaru. Ljubio frendicu. Nije. Šta? Dalo jedna. Ubio ti frendicu. Nisam, Tine! Dolazi vam! Nisam! Nemoj ima mač u ruci! Dolazi vam!
Ako me udari, dolazi vamo, dolazi vamo, odmah. Lopatom ću te ovom dole sakrat. Dole ruke, nešto ništa, dole ruke, nešto ništa. Dole ruke, dole ruke, nešto ništa. Nosi to iz ruke, nosi, nosi to iz ruke. Ma nosi to iz ruke, nosi to, rekao sam, nosi to. Ma nemoj, ma nemoj, nisam. Ma ti ćeš moje koke. Idemo sad, sad ćeš zbog kazne, sad ćeš, alo, nemoj, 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 nemoj bolan. Moš, šta je, šta je? A, ha, šta je, a? Šta je? A, napravili smo, nemoj više, nemoj više, slomi smo hape. Slušnja, okapija, ostaje mi, ne, umreću, ne, umreću, ne, ozbiljno, nemoj više. Moram ovo koku, ja nisam niskom, to ne moj koku ubio. Sad ćeš zbog kazne, nisam ja ubio, čuti više bolan. Čuo ti više, ti nisi ubio si koku ovdje jednu, sad jedna sama mora da šeta. Sad će sa mnom, sad će sa mnom da... Ma nijedne je više ušuti, bolan. Dobro, dobro, nema vikas. Au. Nisam to bio ja. Hoćeš ozbiljit? Hoćeš ozbiljit? Dobre, ozbiljam se, majke, evo dižim šilu. Dobro, uglavnom, vidiš ovaj bazen ovdje, utušite u njemu idući puta. Idemo traži životinje za naše, za naše mjesto. Odi vam, dolazi. A evo idem, idem. Oj, pa to ti je svinjska voda, bolan, šta to se kupaš u tome, budalo jedna, tu ja perem svoje gice, od vam. Tražimo evo, sad, dolazi, tražimo životinje, tražimo krave i šta ćemo još tražiti? Tražit ćemo... Tražio, čekaj, aj, aj. Ja nemam ništa za te imanje. Joj, imam ja, evo, jel može, jel može s ovim? Ne, ne može, ne može, sorry, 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 nisam mislio tako. Ma šta sorry, ubiju! Ne, pa šta ubijaš, ma šta ubijaš, jedno, dobro, joj, neću, budala. Neću, neću, dobro, ček, dadim, jel može, dadim, može. Ima nagodne ove životinske, ne može, ne može, trebamo... Trebamo da nađemo krave, evo jedna krava, kace. No, nestala je prase. Evo je, ona će icat sa nama. Kace, treba nam još krava, treba nam još krava. A kako će treba, pa daj meni vi, tog vita. Pa evo ti, evo ti, evo ti, evo ti. To ta je naša sad, ta je naša sad. Evo još jedna krava, još jedna, ova kraljice. Sad ću i ja, čekaj. Evo, kaže, kaže ona iće i ona sa nama. Ajde, ajde. Uraš, mene krava prati sad. Pa prat, ma šta te prati, odi vam, odi vam. Čok, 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 čok. Čekaj, evo idem ja pratiti. Pa debela, pomoži. Evo nova krava, haaa, namili smo tele, namili smo tele, kace, vidi ga isto ti, vidi mu glave, haaa, jesu, tekaj, ajde, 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 ja i moram vamo dovest, ojte, džidom ova, haha, donijet ćemo Matinek svega. Pa to je naše selo. A ja, naše, moje, vaše, naše. Ja mislim naše na neko selo, čovječe. Kaci, aj ti sa men lijepo daleko, odi vamo, bola, alo. Tu sam, čekaj. Ma ne, tu. Ljudi, sad sam se mutirao, sad o mene neće, gledajte sad ovo. Čekaj ti, ja nazvažem. KC, alo, ili me čuješ? KC, Medžet, KC, konj. Ok, nema krave. Neće me. Uglavnom ljudi, u idućoj epizodi mi ćemo njega špionirat, ali moram se brzo vratit. Pa šta je bolan više, pa što vidiš da vučem ove krave vamo bolan. Aj bolje dođi, pomozi mi. Sad sam se ponovio. Čekaj. Ljudi, morat ćemo da... Pronašao sam nešto. Ma briga me šta si pronašao, bala, donesti meni krave vamo i ovce, ba moramo ih imat. Ne, ljudi ne, ne, moji, ozbiljno. Kao što vidite, tamo sam napravio jednu veliku tvrđavu točije od drveta. Tako da tu ćemo se gore sakrit, napravit ćemo jednu bazu, da nas on ne može primijetit. Krava, ja ćemo... dođi! Odite vamo, bala. Dođi, mumu! Mumu, dođi! Aha. A neće ona doći kod mene, šta je ovo? Dobro je. Ja smrdim, evo tebi ovo tako malo vita. Tako da ljudi, sad ću vam to pokazati na brzinu. Joj, prokleta ova kiša. Joj, kad se ja sam dobio čekaj. Dvije vamo. Oj, uglavnom, ljudi, gledajte sad ovdje. Sad sam se ponao, ljudi mi tira da on mene ne more čut. Kao što vidite, čekaj, imam lišta, imam. Aj, ne laži moramo tu. Se popijet gore, sad ću vam pokazati. Tu se ja ljudi, sebe vidio. Ljudi, gdje tu tajnu bazu. Gledajte ovo, napravio sam bukvalno puno drveća, puno sam posadio, potrudio sam se maksimalno. A uđe, bep ti miša. Ode ćemo, ode ćemo gore. Spider na meni. Jo, je budala, samo moram se brinuti o njemu. Uglavnom ljudi, u idućoj epizodi mi špioniramo KC 24 sata pa da vidimo šta on to radi. Da će meni dobru kuću napraviti. KC, dolazi, alo. Evo, creeper na meni, šuti. Ma de, pošto, nemo. Nadam se da nisi ti pukao. Ne, naša kravica šuti. Mu. Ajde, dovedi te kravice. Ajde, moramo let spava KC, noć je već odavno pala. Ajde, dobro, evo kješa pun. Joj, budala. Koliko mu treba, 3 godine, ljudi moji. 3 godine mu treba. Dođi, dođi. Ma šta si joj dao ime, jel? Jagoda se zove ova moja. Joj, vidi spajdera vam, neki on...
Oma, jagoda, dođi, dođi, idemo, dođi u kuću, ja ću tebi sad dobiti kuću. Odi vam. Tine, ja ne znam gdje se vratimo kuću. A u grom lupio, zapalio se. Ajoj, u koju, idi suprotno od groma prema meni vamo. Ajde, bolam. Kako suprotno? A lijepo, joj, kako ću i sad ograti. Joj, ljudi, trebam brzinski da ogradim ove sve životinje. Čekaj, vamo. Trebamo vamo brzo. E, šta mi treba? Treba mi stikovi. Treba ćemo sad napraviti stikova. Ovako, evo ga, jeste ovako, joj ljudi, malo sam se zbunio, da izvinete, ajde dolazi ti sam meni, vam ja njih moramo gradit, pošto ljudi, ako ih ne ogradimo, sada nećemo nikad vjerujem. Ne mogu, pa Tine, šta je ovo, napada me, znači ko da sam, ne znam šta. Pa kad si smotan ko sajla, eto, zašto, tako je, i mal te bolan, i mal te kad, sepa, jesi nesposoban. Pa tačno si nesposoban. Suti, znači izgubio sam se, ne znam, nisam moram malo. Šta uradi, majko mila. Ne pucaj, bolan, šta ti je? Ne! To, ubio sam ga! Ohoj! Majko mila. Dolazim kući, ti ne ja. Dolazi, ajde. Ovo ćemo se kloniti. Ma da te oče lupit u glavu. Ili ja ovo ponovo gradim isto. Ja ponovo isto gradim. Joj, ja sam nesposoban. Mislim, sposoban. Da mora žarulja ući, a sigurno ne more na ova vrata, ljudi moji. Sigurno ne more na ova vrata. Šta ti hoćeš pe knjezeru? Ma ne dijeli se ništa, džabe je bolan. Pa šta je ko da se džabe ovdje dole papiri dijele, materije mi. Ljudi, ja ću ući u kuću, izgleda da mi se kac je izgubio. Ništa, ja ću ovdje malo leći odmarat. Pa dok ovo men ponovo ne dođe, ljudi moji. Šta da ja radim? 5 sati kasnije. Alo! Alo, ja me čuješ, alo! Alo! Šta je? Alo, budalo, pa gdje si ti? Alo, ja zaspao, vamo. Pa nema ništa pričat, napali me. Gdje je jagoda, bola? Znači neki leteći šišmiši, nemam pojma šta je ono pilo, ali kad me, ja sam ovako stavio šild, on se zaliti u šild i bum, nema ga više. A, gdje ti je jagoda? Mislim da sam jagodu izgubio putem. Kako si izgubio kravu, međe da je krava 600 kila, u njoj ti si nju izgubio. Pa ona, joj. Počeli su letit ti neki čiši miši i ja sam samo u blisu pustu i poravio na kravu. Da ti nisi možda u Ibre dole srati u kafanu. A, da ti nisi slučajno bio u kafani, ti im neke šišmi, kakvi bola šišmiši s tim normalno? Kaki, ja nisam ništa bio. Jesi opet pošao pit da te zadavim sad ovdje? Nisam, šta bi ja pio, ja ti kažem, šta pričaš ti? Ma, nisam ja ništa pio, budalo. Čekaj, ajde vam da privučem ove krave, pošto ti nesposoban da dovedeš jednu kravu, vamo. Konju jedan. Dovedu ti kravu, budalo jedan. Oću ovce, ne udaram još jednom, me udari šamaršću, palta, to vidiš. O, evo da te nahranim. Ne, šarulju, razmnošćuje se, džabi. Evo ga, gleda se kad se porokaju. E, sad, evo teletine. Pa pusti vamo, polan. Uti vam, bune, uti. A oće pusti, bolan. Slušajte, ja oće sam vaš vodič. Ma... Mene, slušajte. Mršvan! Ne! Dobro. Vamo ih uvedi, vidiš dođite, da si napravio dođite, malo... Dođite, sad ćemo se množit ovdje. I moramo oće. Im neku ištalicu napraviti, moj KC, pa ne mogu one baš... A vrata napravno. Napravi veća, šta si... Ma ta će veća, jedna po jedna. Pa tako je. Joj, eno imam jedno jaje. Evo ovako, tako je. Ne, ma ne udaraj mi šarulju, bolan! Joj! Ovaj mali je... Ma šta je on? Ma šta je, izlazi vani? Djubre malo. Ma ne ti, on... Ajoj, idemo potražiti još nešto kad se ne bi našli. Ajoj, kakav skok, ovo sam na starom mostu inače ljudima i naučio. Ovo, pretvorit ćemo ovo. Neki, nešto se stvorilo, Tine. Ma šta se dola stvorilo? Crna, ostavljam te. Vidimo se kasnije. Ajde dolazi, ja moram na brzinu s gratovima ovdje. Joj, bude mi nešto došlo. Joj! Ti donesi se vani ispred kuće. Donesi listu vamo. Idi je mala. Ne. Joj, neš me gađa, dolazi vam, bolan. Tako je, bolan. Tine, ali mi trebamo Tine napraviti ovu, kak se zove. Pa farmu. Pa pravimo farmu, ali s tim malo, pa dobro i to ćemo napraviti, pa polako, deda, idemo nekim redoslijedom, pa što se tako ne strpljim? Ovo je mrtvi kostur, čovječe, ne da mi mira. Pa de, ubij ga. Skeleton. Ma dje ćeš ti, joj, jedna nebila. Ajde, Tine, pravi, idemo, 1, 2, bit će dosta 20 komada. Kad se sunce zašlo skoro, gledaj kako lijepo nebo. Dobro, da ne dolazi, čekaj.
Dođi. Tako. Tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dođi. E, vidi ovo, pa kako ti misli na njih? Dođi. Pa vidi ovo. Tako. Dobre. Crna, ne, tamo, dođi. Joj, on crnu, dođi. Plavu, žutu, dođi. Pa ima kakvi još boja dođi. Za nas. Pa napadali su me, spajderi, dođi. Dođi, evo spasio. Spajderi, joj, jeste opet ošao tamo. Dođi, ovčice. Jo, tu sam, ti nekod samo kuće. Čovjek samo pije, majke mi. Hehehe, džas mala! Uglavnom kace, ja mislim da ovdje moramo stati jer počeli su nas napadat, idemo let spavat, jednostavno tu ćemo sve ljudi moji da završimo. Ekipa, nastavak možete da pronaćete kod KC-a u 12 sati na njegovom kanalu, tako da nastavak njegove epizode i onda sutradan imate njegov nastavak, točnije nastavak na njegovu epizodu na mom kanalu u 10 sati ujutro, tako da nadam se da ćete uživati, da vidite kako će sve ovo da napreduje, pošto ljudi iskreno napravili smo jako velik napredak što se tiče Minecrafta, tako da više nedjeljno mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, a do tad, adios ekipa.